padre assieme a lui, se mamma è football. Se mamma è forte, i danno ci vuoi gratti, i grandi pes, no ma. Aspetta, però il chicken di qua. Il chicken di qua. Ai, da parte da me. Da gradi. Bello se sa che mi spiegherai. Io znam jedan. Krevetak. Jedan glitch. Kako da glitchujem grani? Ja to. Ajmo mi da se sa da mi spiegherai. Dobro, dobro, znam. Znaš. Ja to dobro, dobro. U našu bazu. E, da ti pokažu kako da saznam grani. Eno, da, otvorila glupa grani. Eno, mene ne vidi sad. Sad ću ti da vidim senku i sad će ona mene da... Čupra. Ona uvijek zatvara vrata. Zatvari vrata ako smiješ. Nekulturna. Čupre. Opa, evo je. O, Graj, nisi više kulturna. He. O, ovaj drugi život. Ajde mi bolje ispod kreveta se sakrimo, to je najbolje, da. Već ćemo onda znati kad će dođe, kad će da ode. Gde, sad, gde, vamo, tamo. Ajde sad ti igraš. Dobro, moj dan. Ajde, dođi. Dođi, babo. Daj, šta je gleda? Baba, luda baba. Samo obori se od sto. Naš drug. Bili, bili, bili. Bili, bili, vaza. Daj se da otvorim. Vrata! Otvorimo vrata, dođe. Vrata. Reci, bili. Otvorimo vrata, dođe Grenata. Ajmo mi bolje ispod kreveta, ajmo mi bolje ispod kreveta, brate, to je najbolje. E, ajde da ugličujemo, bre. Ajmo prvo ispod kreveta. Ne, glupo je, bez grani, grani je zanimljiva. Ajmo mi ispod kreveta. Da ti pokažem jedan glič, znači najbolji glič, nisam vidio jedan bolji glič. Još je ispod kreveta. Jeeeee. Jej, šta jej? Baba, je, tu si, odključila si nam vrata. Tata, stavila si zamku, sram te bilo. Koliko je mrak tamo, zamislim sad mi skoči bled. Zamislim da je skoči sad pauk tamo. Ne može. Gledaj, imaš nekog pauka ispod kreveta. Ajde mi da ustavimo. Okej. Znam te. Grani se živo i dalje. Okej, sad idemo raš. Beži naš od vrata. Prvo trebamo da zatvorimo vrat. I da borimo sto. To svako radi. Da, to je. Evo i za... I da me ne vidi facu. Kaka! Gde si Grani? Gde si Garo? Uopće me naljutio. Varela, stoji, sad će mi skoči. Ne! Šta? Onda, ej! A zna, mislim su se prepali, nemoj da se plašite. Da, ovo je bio bug neki. Grani, da. Šta te skoče na dvore, treba mi da se pojede. Da. Pa za... O, jasno mi spas. Već sam sam od krvi. Sad, ide. Ajmo mi da je zabagujemo možda. Ne, ajmo mi da igramo. Ja znam jedan bug. Budi tu. Budi tu, vazo. Borimo sto. Budi tu. Krvavi krevet, jo, to je od mene. Ne gledam u Grani, znači već što će da se desi. Ako gledam u Grani, okrenem glavu. Ako ustanemo i vidimo Grani. Grani će da nas... Ne, Grani. Ne, čarva. Gredi me, radno, ne vidi. Si čarva? Čorča. Daj tu je. Čike bi. Ona hoće da se igra sa mnom. Ide, ide. To je naša šanca, to je naša šanca. Nemoj da oboriš to. Jer će da dođe. To je naša prilika. Ode zamka. Ajmo, tamo, dole idemo. Po sobu šuntalu. E, čekaj, možda je ta. Ajmo to, kutice. Biš bre. O, bug. Ajmo mi dole po Tedija. Tedi! Druže, stari. Teddy bear. Doza puško, ok. Bjel pumpovic.
Pumpa lica, šta? Tako se zove puška. Pumpica. Pumpa lica. Gledamo ti zadnjiš. Ti to gradiš. Nemoj, uzmi deo od puške. Neću, ne treba. Vaza ti ne treba. Hoću da je gliča. S vazom. Pa ti ne znaš šta je glič. O, čuti. Gličila si. What? A da sam da sjećam da ovaj, what the fuck. I da li ovo zadnji dan? Da. Ajmo. A navijem za Rusiju. Ajde, Rusija. Ne, ja ipak za USA. Pa zato što vadi, zato. No, još. Pukne se na 49. Jeeej! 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 Ajde, diši! Ej, nemoj ugušiti se! Kako baš da se ugušiš ovaj? Ne mogu. Le ja dok je. Dobro, dobro, ajme nas. Ajde, ja držim dok igram. To je teško. Šta je teško? Ajde, moj. Šta je teško? Ovo tu je. Puj, puj, puj. Granny, si baba, babo. Si ti Granny? Baba, si ti Granny? Ti zoveš... Ma nije Granny, ne moj Granny. Ti si Gano! Ma nije Granny, ali je baba ovoga. Kad bi imao neki shotgun da ubijemo Granny. Sad će mi skočiti ispred vas. Peekaboo! Peekaboo, nema me. Nema me, ja se plašim od tebe, jo. Jo, nisam znao da se plašiš od mene. Zašto si plašim? Od mene se svako plaši. Ne vidio se tako. Evo je moja lazica. Drugarica. Slatkica. Beži bre! Gle. Okej. Gle. Pa beži! Gredi si ti ovdje. Brate, kako da prođem od ove glupe kući? Moram kres klo. Moraš. Moraš kres klo. Evo! Aj Gredi, kako ćeš tu da prođeš? Meso je tu. Imao baš te lijepo meso. Njam, njam. Okej, palo je nešto, ali nema važno. Ja idem do... Valjda će da uspe glič, valjda. Valjda, valjda. Imao ovo našu vazu. Nešto ideš tamo. Ja mi upadim. Znaš čemu služi pumpalica? Gde pucaš? Shot, headshot. Granny! I see you. Olja će uspjeti glič, okej, evo si. Ne moraš, moraš prvo... Ne smo prvo da te... Džubrena pokvarila. Granny nije baba prava. Ona može da dođe, da se dođe. Šta da dođe? Uđi auto, ali sad mu biti žurenu. Uj, vidi. Kroz auto, ne znam. Zadnji kraj. Kraj, kraj. Kako će da bude? Koji kraj? Vidimo. Koji je kraj? Tu, treći kraj, ovaj treći kraj. Oj, je. Ovo sad će da zgore ima da... Ima da... Da vam opiš, omari mi je da vam to pada mogu sad. Ćao. Ćao. Zdravi se sa svojim životom. Piu. Viii, bum. U zamku. U zamku, headshot u zamku. Ajmo da da stajmo. Ajde. Okej.